Košarkaš Milijan Bocka iz Odžaka, iako se približio 40. godini, i dalje igra kao u najboljim danima. Da su za njega godine samo broj, pokazao je osvajanjem prvog mesta u Zimskoj Beogradskoj ligi 3-3, gde je triumfovao sa ekipom Armagedona. Posle epizode u prvoligašu iz Bileće u Republici Srpskoj, gde nije uspeo da završi karijeru do kraja zbog pandemije, dokazani playmaker je pronašao novi sportski izazov da svojim iskustvom pomogne ambicioznom košarkaškom klubu Džokeri Sombora. Završio sam što se tog dela tiče bavljenja košarkom, putovanja po inostranstvu i ostalo. Karijeru bih želeo da završim ovde. Završio sam neke pregovore sa KK Džokerom iz Sombora. To je klub Nikole Jokića, njegov otac i njegov stari brat vode to i imamo neke planove dugoročne da tu ja probam da završim karijeru i da taj klub se digne na izuzetno visok nivo. Odžaci su se ponovo našli u kalendaru roda 3-3 prvenstva Srbije. Turnir je planiran krajem avgusta za seniore i mlađe kategorije, pa smo Bocku pitali postoje li šanse da ga ovog leta vidimo na basket terenima u njegovom rodnom gradu. Pripreme u KK Džokeru će mi krenuti relativno rano, tako da ne znam kako ću funkcionisati što se tiče basketa. Imao sam planove da još malo pokušam, pošto sam ja već u poznim godinama, imao sam planove da odigram još godinu, dve, tri, koliko me zdravlje služi i taj basket, ali ove godine mi relativno rano kreću pripreme, tako da ne znam da li ću biti u mogućnosti da igram, ali ukoliko budem imao mogućnosti, naravno da hoću. I mislim da sportska dešavanja u Odžacima su neophodna, jer jednostavno u opštini Odžaci vi vrlo dobro znate, a znam i ja da jako puno sportista je izniklo iz ove opštine, puno dobrih sportista, kvalitetnih ljudi, i mislim da sport u Odžacima treba da zaživi i treba da funkcioniše. Nema ga jako dugo, košarkaškog kluba nema jako dugo, i mislim da ljudi koji su zaduženi za to treba da izdvoje i sredstva i da pokušaju nekako da ožive sport, jer sport i košarka u Odžacima je neophodna. Milijana Bocku su novinari proglasili balkanskim globtroterom jer je promenio 18 klubova i 10 zemalja, a ima želju da se po završetku igračke karijere posveti radu sa mladima u Odžacima i tako se na jedan način oduži kako sredini iz koje je potekao, tako i košarci za sve ono što mu je dala u karijeri i životu.